Znači, priznajem samo jednu jedinu borbu na teritoriji cele Republike Srbije. Srbija neće da bude rudarska kolonija. Možda sad već je, ali neće biti zapamtite to. Oni izbori koji već nisu prodati, sačuvat ćemo trebalo bi krivičnim prijavama, pod broj 1, a na kraju ako treba, onda može i fizikalija, gospodo iz opozicije, koji dajete sve vreme legitimitet Skupštine Republike Srbije od narođene, jer ona više nije naša. Bravo! Jer pretvarate u rudarsku koloniju. To imam da kažem opoziciji. Opasulite se više. Izlazite iz Narodne skupštine. Nemate više šta tamo da radite.